Dve sestre, Valja i Nađa, žive u trošnoj vikendici na periferiji grada. Sećanja na prošla vremena izazivaju patnju zbog neispunjenih želje i snova. Sadašnjost im je sumorna, usamljene su i razočarane. Bez nade u bolju budućnost sanjare o ljubavi i beže od realnosti. Sanjaju neku ljubav, a zapravo nemaju ni hrabrosti da se u nju upuste, izmišljaju. Eto, izmišljaju svoj živati svoju stvarnost i ne žive oni ni tako loše, samo se ne osuđuju da se uhvate u koštac sa svojim životom. Svi oni sebe izmišljaju i onda ta izmišljotina kad se sudari sa pravim životom dođe do vrlo duhovitih i tragičnih situacija. Nije jednostavno imati neku viziju, maštati i živeti realnost. Tako da, naravno, čovjek treba da bude optimističan, da, da veruje u neko, ajde kažemo, bolje sutra, da se ne prepušta i da nije ništa strašno da teži ka svojim nekim idealima i vizijama života. Njihovu svakodnevicu poremetiće mladić Aleksej, koji se sticem okolnosti budi u njihovoj kući. U njemu vide osobu koja može da im promeni život, pokušavaju da ga zavedu i otimaju se oko plena. Međutim, on nije idealan muškarac. Beg od briga i životnih promašaja traži u alkoholu i maštanju. Meni je najsmešnije bilo šta oni posle toga pričaju njemu, kakav je to frajer bio i tako dalje, tako da šta, one, šta je njima ostalo od onog što zaista bilo tu pred njima lakše nam je da ličimo na neke likove iz romana nego da budemo svoji nekako, a ovde, ovde ih to dovede do nekog absurda, da žive u nekakvim oblacima, nekakvih izmišljenih velikih ljubavi koje nisu ni postojale, a ove koji su sada tu im promiču. Tako nekako mi se činje da svi danas živimo nekako. Zato je tekst lep. Tekst je napisala Irina Vaskovska, učenica Nikolaja Koljade. Ovaj komad oslanja se na Čehovljeva i druga dela ruske književnosti.